Zdravo, deco! Danas vam objašnjavam glagolski rod. Ovo je priča o tome da li glagol zahteva dopunu u obliku pravog objekta. Opet sam vas izgubila, zar ne? Naravno. Hajmo mi to malo drugačije. Prema glagolskom rodu, glagoli se dele na prelazne, neprelazne i povratne. Prelazni su oni glagoli posle kojih možete da kažete koga šta vidim. Jesti, šta jesti? Tortu. Šutnuti loptu. Poljubiti nekoga. Neprelazni su oni posle kojih ne možete da kažete koga šta. Ličiti. Morate da kažete na nekoga. Odrastati. Rasti. U redu. A povratni glagoli su oni glagoli koji uz sebe imaju reč se. Našminkati se, obrijati se, očešljati se, tući se, rukovati se, nadati se, truditi se, stideti se. Oni se dele na prave, uzajamne i neprave povratne glagole. Evo kako se prepoznaju. Kada se znači sebe, to je onda pravi povratni glagol. Našminkati se, odnosno našminkati sebe, obrijati se, to jest obrijati sebe, očešljati se, očešljati sebe. Kada se ne znači sebe, to je, deco, nepravi povratni glagol. Nadati se, truditi se, stideti se. A kada dve osobe vrše jedna na drugoj radnju glagola, to je onda uzajamno povratni glagol. Tući se, rukovati se, ljubiti se. Eto, nije bilo teško, ali da? Naučite ovo, uradite domaći, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Ne zaboravite da se prijavite na naš kanal, da lajkujete, šerujete. Pozdrav!